započeli smo našu današnju emisiju upravo temama vezanim za to kako da živimo bolje, kako da se izborimo sa stresom. To nekako gotovo, dakle, svake nedelje govorim u emisiji za Beograd, jer to je, nažalost, sastavni deo našeg života. Postoje ljudi koji pišu takođe, dakle, da bi se oslobodili stresa ili pak da bi, dakle, drugim ljudima pomogli da upravo to učine. Razgovaramo o nekim lepim kolumnama Beograda, ali, dakle, pričamo i o drugim stvarima u Beogradu koje nam prouzrokuju stres i kako se borimo sa njima. Ivana Đorđević, moja koleginica, voditeljka sa televizije Gnan, samom studiju emisije za Beograd. Dobrodošla. Bolje te našla, hvala što si me pozvala. I na ovako lepu temu pričamo o stresu, sad se završava praznik, nema stresa. Pa evo, pričali smo da koliko je zapravo i novinarski posao stresan, ma koliko ga mi voleli i ma kako se dobro nekako ovaj nosili sa tim stresom, dođe trenutak kada smo i zasićeni i kada nam treba bar mali predah. Kako ti izdržavaš? Pa evo, mogu da krenem od onoga što mi je rekla sestra juče kad smo sela popijemo kafu, pošto tako vidiš periodično sa ljudima kad najde neki praznik i ako si u gradu u isto vreme kad i ljudi koje želiš da vidiš, kaže, znači, ta ljubav prema tvom poslu je izuzetno jaka. Čim ti to sve tako, ali onako filozofski me gleda i skenira. Ja kažem, kako to misliš ljubav? Pa kaže, to samo neko ko voli može tako da žive. Evo, ti sad telefoniraš, mi se šetamo, tebe zovu, ti završaš poslove. Jednostavno, ja sam to prihvatila kao takav mi je posao, jednostavno. To isto je kao kod hirurga i kao kod pilota, kad te zovu radiš, kad ima posla, letiš ili već šta ti u opisu posla i saživiš se jednostavno s tim. Mislim da tu nema razloga za stres, sem za nekog ko je početnik i nekoga ko se ne snalazi. Dobro, da, ali sa druge strane, neke pauze se moraju praviti s vremena na vreme i nisu džabe ti duži odmori koji postoje u televizijskom svetu. Pišeš takođe, dakle, zovu se antistres kolumne. Muško-ženski svet, ali dakle u okviru antistres vodiča su upravo te reči koje tebi, verujem, takođe pomažu da razrešiš neka pitanja u glavi ili ne? Pa meni konkretno pomažu zato što mogu na jedan komičan način se poigram s nekim ozbiljnim stvarima. Pomažu mi, ja mogu da citiram, skoro je neko komentarisao seriju Seksi grad, pa kaže, tamo je najkomičniji lik Samanta. Ja definitivno držim da neko ko može na komičan način da se sa ozbiljnim stvarima poigrava, da se tako oslobađa stresa, definitivno. A što se tiče pisanja kolumne, moram da najavim nešto što spremam uvezan za to kolumne. Ja sam mnogo da otkrivam, ali malo će promeniti svoju formu, definitivno. Malo ćemo da je onako upgradeujemo, u stvari update-ujemo, kako se kaže. Muško-ženski svet mi je neiscrpna inspiracija, zato što stalno čuješ neke priče, neka tumačenja, prosto kao što se Dinja, recimo, poigrava sa svojim formatom, tako ti pisanje pruža način da se i našališ. I ono što sam rekla, poigraš sa nekim situacijama koje nekad često nisu, nekad se na ivici suza, ali što kaže, ono, okreneš na neki komičan moment i bude ti lakše. Verujem da ti pomože i muzika, s obzirom, dakle, da se krećeš u svetu muzičara i ljudi koji upravo, dakle, takvu vrstu muzike, jel, stvaraju negde za bolje raspoloženje. Koliko muzika igra značajan deo tvog života? Pa igra značajan deo mog života u smislu što sam od narodnih pevača, konkretno narodnjaka, i zašto ja ne dam na narodnjake, to su izuzetno veseli ljudi. Izuzetno veseli ljudi koji često zabavljaju medije svojim izjavama, ali oni ono što znaju da rade najbolje, to je da uvesele čitav taj auditorijum gde nastupaju. I od njih sam naučila, postoji nešto što se zove lakoća postojanja i lepota življenja. I da ne mora život da se uzima tako ozbiljno, niti da je sve tragično, niti da sve, kako da kažem, u kamen uklesano ako se desilo. Znači, nešto je uklesano i u pesak. Znači, nešto će donese veter, vreme će da prođe, pa to neće biti tako strašno. Tako da, ja sam, to se malo zna, na početku svoje karijere, htela da budem politički novinar. To me jako inspirisalo i to mi je bilo onako božanstveno. Nekako sam sebe videla da menjam svet, ali sam shvatila da je to preozbiljno i da ću od toga brzo da ostarim. Tako da sam se orijentisala na estradu sasvim slučajno i shvatila da tu zapravo taj neki benefit bavljanja ovim novinarskim poslom, da možeš da se družiš sa veselim ljudima. Ljudi koji sarađuju sa tobom vrlo dobro znaju da ti u minuti gotovo odgovoriš na poruku, ako ti se pošalje, da si uvek online, što za jednog, dakle, novinara i negde čoveka koji se bavi odnosima sa javnošću je važno. S druge strane, može da predstavlja, dakle, kako ono danas nazivaju multitasking, jel, ili pregrijanost određenim mobilnim telefonima, odgovorima, porukama i tako dalje. Kako rešavaš te stvari? Ili ti je to ono što si rekao, lako ti je kao? Odgovaram zato što ću zaboraviti u suprotnom. Znači, ako ne odgovorim odmah, to znači da je neka prirodna katastrofa u toku ili da, ja ne znam, dete tu, da neko nešto traži ili da radim nešto drugo. Ali ako ne odgovorim u roku od 5, 10, 15 sat
sat vremena, već dva sata, to znači da sam negde preko ili da sam ljuta što mi šalju poruke u roamingu, ali dobro, to se rešava sad. Ali mislim da to što si rekla multitasking, danas prosto moraš da budeš dobro organizovan. Znači, ako brendiraš sebe, ti si kao jedna ozbiljna firma. Jel može firma se ne ljulja na telefon? Ne može. Znači, ne možeš budeš neozbiljan ako se baviš ozbiljnim poslom. Prvo to. A s druge strane, ako si PR, krajnje neozbiljno, neprofesionalno se ne ljuljaš odima na telefon. Naravno. To ti je posao. To ti je posao, a mislim, nikad ne znaš ko te zove. Tu je emisija Grand Magazine, tu su gosti brojni koji dolaze, pretapaju se iz emisije u emisiju. Neko može sada, neko može sledeće nedelje. Međutim, dešava se jedna loša stvar, a to je da ljudi vas uzmu zdravo za gotovo. Znate, i da onda, mislim, počela sam ti persiram. Nema veze, profesionalne deformacije, jel? Ali u principu, uzmu te zdravo za gotovo i onda kad se ne javljaš, znaš zašto se ne javljaš. E, to je moment kada stvarno neću da se javim. Znači, takav pristup to ne podnosim. Ili držanje lekcije. Ništa se ne podrazumeva. Da, ništa se ne podrazumeva. Sve je moja dobra volja i moja profesionalnost. Ali da ne iskušavam koliko sam profesionalna, onda budem jako bezobrazna. Pa dobro, neke granice ove mora da se znaju. Da, granice postoje, granice postavljam ja. Na mom telefonu, mom broju, mom slobodnom vremenu, to je nešto što postavljam ja i prosto postoji linija koja se povuče. Opet, kažem, liniju crtam ja, brišam ja i tako da. Svaki čovjek u svom životu bilo bi dobro da povuče neke granice. Da ima kredu, da može dobro. Da, ljudi su onako skloni da prekrše neke uzuse. Tokom praznika ostala si u Beogradu. E, jesam, posle dugo vremena. Kako ti je Beograd ovih dana? Poprilično pust i prazan, ali leće šetnju. Pa ja nekako volim moj grad bez obzira i meni je svaki put novi drugačiji. Moram da kažem da sam prvi put se popela na Gardoš, recimo, Gardoš kulu. To nisam do sada imala prilike ili sam uvek odlazila kada nije mogla se obiđe. To mi je onako bilo jako interesantno. A drugo, svaki trenutak koji provedete pored reke, bez obzira da li je to u Beogradu ili negde druga, to nije izgubljen trenutak. Ja inače preko godine jako puno putujem, što zbog posla, što volim privatno, između ostalog. Tako da kad dođu praznici, meni je lepo i u Beogradu. Zašto? Postoje uvijek neki trenuci koje možeš da provedeš ili na bajsu, ili sa prijateljima, ili nisam ja taj neki, ja sam te roštilje, prvomajske, uranke i to sam prevazišla. Sad mi je nekako to, kako da kažem, svaki slobodan dan mi je poklonjen dan. Uživam ono od 00 do 24, ako imam još 3 dana vezano, pa ja sam srećna. To je veliki mali odmor, ja? Da, da. Pomenuli smo ove ljude iz sveta narodne muzike, sa druge strane, dakle, mnogi od njih nisu rođeni u ovom gradu. A čini se, dakle, da nekako, da oni Beograd drugačije doživljavaju, da oni Beograd ide... Da, ali s druge strane, dakle, to je nekako veliki grad za njih, jel? I ostane uvek veliki grad, dok ljudi koji su nekako rođeni ovde u Beogradu, mnoge stvari uzimaju zdravo za gotovo. Imaš li ti takav utisak? Pa imam utisak u smislu što ljudi koji su došli otkrivaju. Šta znači biti Beograđan? Ja sam pisala da su Beograđanke posebna sorta. Nije to samo geografija, to je kultura življenja, kultura ophođenja. Da li ćeš da prihvatiš, kao što moraš da poštuješ pravila na aerodrom. Ajde, krenemo od tog prvog susreta sa nekim gradom inostranim. Mi svi volimo da budemo jako zanimljivi, da fotografišemo kad smo negde preko. A najviše smo lenji kad smo u svojoj kući, mislim, kad smo u Beogradu ovde. Pa ovde smo sve već videli. Ali ovde ima isto jako lepih stvari. Da se vratim na taj pojam, kaže, otišli su svi kućama, ostali su samo Beograđani, oni nemaju gde da otišu. Otišli svi Beograđani kući. Meni je to simpatično, ali recimo, ne zameram ljudima koji su došli ovde i koji su se nekako prihvatili i primili navika, običaja, kulture življenja koje sam pomenula. Ja mislim da Beograđanin može da postane svako kao što može postaneš građanin sveta ako govoriš jezik i umeš lepo se ponašaš, imaš tu erudiciju, imaš držanje, imaš... Prosto naučiš kako se gde ponaša. Znači, ne možeš da budeš Beograđanin samo ako si došao i spustio kofer u stan koji si iznajmio. Mislim, to nema veze. Ne sad da zvučim ja elitistički, nego jednostavno... Ali moraju se, kao što kažeš, poštovati i neka pravila grada u koji si došao također. I grada i prostorije. I prostorije, da krenemo od prostorije, od tog mikroplana. Znači, ako dođeš neki prijem, pa ne možeš dođeš u farmerkama i u iscepanoj majici. Ja sam sad došla ovako malo... Malo smo kešlo preko praznika. To, preko praznika. Ali da smo sada na nekom prijemu, da li bi nas neko pustio? Da, da. Mislim, pustio bi nas, ali bismo bili onako izopšteni kao neko ko ne ume da se ponaša. Da, dress code. Uvek rizikujete da ako ne umete na nekom mesto adekvatno da se ponašate, pričate, bilo šta da ispadate, jednostavno ispadate smešni. Da. Evo, mi u emisiji za Beograd često, dakle, osjećamo Beograđani, gosta ovoga grada, koliko je važno da čuvamo ulice, odnosno čistoću u prestonici. Ne prljaj, nemaš izgovor, je slogan. Šta ti kažeš? Dakle, kakvi su Beograđani gosti ovoga grada? Još uvijek se čini da ovaj Beograd nije dovoljno beo. Nije dovoljno beo zato što ne postoje adekvatne kazne. Ja kad sam bila prvi put u Budimpešti, ja sam se zapanjala kad su turistu kaznili, ja mislim sa nekih 50-100 evra, ne mogu sad da tačnu cifru, kažem, jer je hteo da ugasi pikavac ili je hteo da puši ili nešto potpuno, kako da kažem, uobičajeno za ovaj naš grad.
Kad se to kod nas bude uvelo, neće nikome pasti na pamet. Ali to stvarno mora da bude dosledno. Kako se sada svi vezujemo, odnosno pojasnije. Svi se vezuju u autobusu, svi sad moraju plaćaju kartu. Znači čim jednostavno, kako da kažem, nekoga kad po džepu malo onako srežeš, onda jednostavno nauči da treba lepo se ponaša. Mislim, ne postoji drugi način, ne možemo to na dobrovoljnoj bazi. To je, mislim, kao što postoji nagrada, tako postoji kazna. Isto kao kad vaspitavaš dete. Znači, pa jeste, tako se vaspitavaju i ljudi. Znači, tako se i kultura i od najranijih dana. Ne može se baca papir bilo gde, ne možeš zgužaš, pa mislim, to sve može i to se sve radi, ali onog trenutka kada neko dođe i kad podine papir i kaže ovaj papirić i ovaj vaš gest košta 6000 dinara, pa ne da mu neće pasti na pamet, nego će da pita, ok, nosit ću sam. Ostane negde urezano, da. Šta ćemo da poželimo u Beogradu, odnosno šta bi promenilo u ovom gradu? Kakve su ti želje za naredne godine za Beograd? Pa ja bih žela da vidim što više nasmejanih ljudi, što više cveća. Sad ovo zvuči ovako kao sreća, sreća, radost, sreća, uživancija. Ali cveće znatno utiče na naše raspoloženje. Cveće znatno utiče na naše raspoloženje i tamo, recimo, kada se prošeta čovjek s kadarljom, pa postoji neki objekat sa leve strane, ja sad ne znam šta je tu, da li je neka galerija ili nešto, ali bilo je sve u cveću. Prosto mislim da taj prvi susret sa Beogradom mora da bude raspevan, lep, da ostavlja utisak, da ljudi požele da se vrate. Nije Beograd samo Knez Mihajlova. Znači, to je jedan onako, da kažem, jedno jezgro grada, da inače uvek može da bude lepo i sveže, bez obzira koji je mesec letnji, ako je žega, tu je uvek onako to jezgro, jer je nekako ušuškano i uvek je, kako da kažem, lepo provetreno, nekako je tako sazidano. Čula sam da su ga sazidali da bi tu ta ruža vetrova pravila taj neki lep osjećaj. Poželela bi Beogradu mnogo, mnogo više, kažem to, nasmejanih ljudi, srećnih ljudi, da ne razmišljaju onome što nemaju, nego budu srećni zbog onoga što imaju. To je teško, ali zahteva napor. Mic po mic, tako da mislim da imamo velike šanse da budemo i prestonica kulture i prestonica Evrope i vrlo zanimljivi u ovom delu sveta. Samo malo ako promenimo percepciju. Da, da. Pre svega u svom životu, pa ćemo onda nekako i na Beograd da proširimo. Da, krenemo s tim cvećem pa i sa osmehom. Mislim da neko šta ništa. Tako je. Hvala ti puno, Ivana, i da ti poželimo zapravo, dakle, još puno dobrih ove kolumne, ali dakle i dobrih emisija, i tu smo da kao kolegi jedin drugi podržavamo. To razgovaramo, a to jeste važno u našem poslu, u svakom poslu bi tako trebalo. Pa ja mislim da se ljudi koji su uspešni podržavaju, a da se neuspešni ravnaju mere, ko je gde došao, šta je doživao, šta još može. Znači, nekako mislim da se oni koji su jaki, koji su najbolji, udružuju. Tako da definitivno hvala na poziv. Hvala tebi što si došla.